Šta je ovo? Vladimir Durković. Koja je ovo katastrofa? To je sve očerupano. Bravo, koalicija za Pirot. Bravo. Sve što je moglo da se uzme, sve je uzeto. Ne znam da li još negde postoji ova nalepnica. Evo. Uhu. Au, koji je to haos? Ovo tvrdog materijala nije propalo. Bože mili, kud sam zašao, sve uzeli, sve izvatili. Gde li se skidaju ovi ljudi? A ovde? Ja, gledajte ovo gore. Sve je očerupano. Neće ovo da ništa padne. Da ove daske nisu odnalo. A, Bože moj. Vuk. Opasno po život. Sve pločice izvadio. Ovo što je moglo. Cevi. Ostale neke. Ovo nisu. I molite Bože, strujomer. Anastasija Nikola. Bravo. Kako su se voleli Nikola i Anastasija. Evo ovo. Za kopačke dresove. Nemojte se čuditi. U radničkom je to malo nešto bolje. Ovo. Evo. I gde se ovi ljudi skidaju? I gde igraju?